u ovoj sezoni. Ej, znaš kako se zove ta firma što je dala drugi pol? Firma se zove Khan Holding. Čestitam. A vi ste? Jovana Bošnjak, bravo. Novi likovi. Ja nisam ovo poručena. Nije nikakva greška, piće šalje gospodin. Koji je gospodin? Laskaš više na hraniji. Volila si to što sam direktan. Ne znam samo što ti je sad cilj. Novi zapleti. Khan Holding? Generalna direktorka, to mi je bila poslednja pozicija. Nova uzbuđenja. Posle 26 godina braka i svega što smo mi prošli, ti i dalje sumnjaš da se... Ne sumnjam ništa, ne sumnjam. Igra sutkove. Svaki dan u 20. Na prvoj.